Kao i prošle godine, najviše programa tokom leta biće za decu. Najmlađi će u predstavama uživati u staroj i novoj pozavi, starim i novim Banovcima i Belegišu. Ono što mogu da kažem da u julu mesecu nas čeka dečja pozorišna predstava Velika zavrzlama u Novoj Pazovi i Staroj Pazovi u četvrtak 6. jula i time bismo i počeli kulturno leto ove godine 2017. U Novoj Pazovi bi bila predstava u 18 časova, u Staroj u 20 časova. Pored ove, u julu će predstave biti igrane u još tri termina. Nekoliko dečjih predstava biće i u augustu. Tokom leta radit će i bioskop, a na platovu ispred pozorišta i letnji bioskop na otvorenom. Imaćemo filmski repertoar, nešto još u pozorišnoj sali Stara Pazova do negde kraja jula, znači još distributeri nam šalju filmove, sve će biti u nekoj najavi nedelju za nedelju, ali ono što mogu da kažem da ćemo imati još četiri filma u prostoru ispred pozorišne sale na platovu, to su filmovi Grad Boga, So zemlje, Južnjačka uteha i Taksista. Ta četiri filma će biti svake nedelje do kraja jula meseca na platovu ispred pozorišne sale. Centar za kulturu zajedno sa turističkom organizacijom opštine Stara Pazova najavljuje za kraj leta i gastro Srem. To bi bila prezentacija gastro proizvođača iz celog Srema pa i šire. Pored toga bi bio jedan kulturno-zabavni program, sve bi bilo na trgu u Staroj Pazovi i mislim da bi bila jedna lepa prezentacija, kažem, od gastro preko pića, vina, raznih stvari i plus jedan kulturni program koji bi bio u večernjim časovima. U galeriji Centra za kulturu biće otvorena stalna postavka slika.